Balkan Fan. Duboko, u svakom od nas, leži uspavana zver. Krenut ćemo putem najbolje zabave, da je pronađemo i probudimo iz sna. Balkan Fan 2015. Season 6. Waking Up. Deus Band. Nije sve jedno kad ti ljubav kradu, kad nekog voliš u dalekom gradu. Alkohola poplava, a ja sam još na nogama. Ministarke. Koliko pijem nije humano, subota je dan za alkohol. Mama sita, mama sita, uena. Klajdi. Bangladesh. DJ Dea. Balkan Fan DJ Crew. Najveće prvomajsko party putovanje. 4 dana, 6 žurki, Paralija, Grčka, 19 evra. Fangroup.rs.